Izlazan. Skloni, ko bar neka sklanja. Gdje šta li će mu radi ovaj naš Ratić? Ako krene ovako... Pakšaj se taski može, daj plastić. Je li postavljeno, je li? Gdje si postavio da je postavio? Krca, ako krene bit će cirkus. Nimo kad je puklo drvo. A nisam, ja sam begao kad je puklo drvo. I što ste snimi ne može se vidjeti. Mogu da je na prskio ništa. Prskio i tebe nego ne pogledaš. Pa meni i patike. Ma ni. Kako su se posagljivali vemiti. Čine, ovaj Račić ide opasno. Ko? Ovaj je dole svim zelenim. I onaj tamo. Skroz. Gledaj! Ode! Pređi sam. Ovo drvo što se ljudi, to ništa. Pređi. Znaš? Čine, pogledaj uz to! Bre, prođi ovaj. Znaš? Pa pogledaj uz to što radi. Ovaj prođi, bre. Ratić što točko je, brate. Evo ide napred, nazad, on se igra, gledaj. Nemoj da čeka još. Sad će onda kurgavo na putu, na sredku. Ti bio gore? Jesam. Na sredku. Ja dolazim na Savitaru. Čoveče, kad je Miloše, Isto ga ima blokade. Ima blokade, diferencijala, svi čekiraju. Svi šta je? A ima pojedinačno, samo desnu stranu, samo levu stranu da blokira, ima sve. Ovaj. Od tabe. Znaš šta to znači? A ovaj... Dešnjak. A ovaj bez sajle, pogledaj, ovaj čeka da se neko pomeri da prođe. Ovaj zakačio sajlu. Koji? Ovaj zeleni. Vidio si sam. Onaj tamo. Ali ovaj bez sajle, bez ičeg. Onaj od ne izlazi se. Evo onaj. Evo zabio dole pod, možda se nađe. Da se podvuko. Ali si došao vodu. Oj ti znali smrću. Ali nije PR prema ovom čovjeku. Pa nis. To je kad? Da be, jeste da nije. Ovaj s ovim stranjem ne može proći 3 sata. Ovaj zagušio sve. Račiću, a izguraj ga bre! Ovaj će da prođe bez sajle, bez ičega. Pa on hoće, neko vamo
Nek se udruže, brate, ljudi, 10 suvozača ima, sklonite drvo. Je tako? A je. Šta je prosto? To treba napisati u pravilniku da ne sme ispod pola metra da se diže. I on podigao prve ispod Podigao 2 metra. A jeste, ali je problem što je zakačio se za ovoliko. Vidi koliko je, obori je. Može nikada je obor. Ej, sunce, ti ovaj upade baš u kanal. Jeli, ali ima još tamo neko zaglavljen? Ima još. Ima 10. Ali ima mamo ko je još zaglavljen? Pa ima. Ima
nazad, ima drvo ispod. Otkinut ćete nešto. Hoći tale 15 on je vrme. Moraš nazad. Otkinut će, di otad otkine nešto, a ima spreman auto, ne znam ovo. Kako tih? Pucaju. Ovdje vrati si. Zamislimo one gume. I onaj da je naišao da i on ima podala, i on je prošao isto guda. Ima dole posebno drvo. Znaš koliko gura? Cijelo ovamo hoće ja gurat. Mora ti ide nazad, ako ne krene nazad, polite nešto. Oni hoće dva vitla napred, ništa neću reći. Oni mora nešto otkinu. Kako je? Ali ovog sjeba, onaj crni da odbira, svakaj glupo. Onaj crni sad se prođe. Jeli, onaj prođe bez vitla? A što je bez vitla? Treba i ti izvijek. Kako prođe bez vitla, nije mjesto. A vozi, bačme, ja sam nešto voze, sposobno mašina. A šta treba i sad uvijek A lice? koliko manje ulaganja nego sve ove ostale mašine? Najpit. Ja koji god sam treba pravi nešto posti, sve lipo. Jesu, žena, što su radi sad uvijek? I sve stavljaš i na I opet... navara ovako auto 10.000 € dođe od sve. Pravo žele! Vidiš ti da smisla nema, znači treba razdvojiti, pravljena fabrička, čao. A, evo, kako A to? svaka mu čast, znači okruži se koliko dug napravi, ono što smatra da je dobro. Ja, sad će da ga zeze točak od onog. Najprije to je bio gobar, ali manje njegov. Znaš što je pre ovog uzilio? Znam, njegov da. Je prošao ovdje? Njegov? Da. A najprije to bio? Došao do nas kako nije? Tamo. Zapalio mi. Instalacija mi gorela. Valjda bili na pripremi. Pa će da ga odvuče dole. A ne veze, ali što, doće prođem. Nema ga tera dole. Ovo što bili bez problema. Ovo se ove splanje. Sad je dobro. Nije dobro. Gura sredi vodu. Samo pravo. Sad je dobro. Sad je dobro. Jeste sebi. Jesi vodi se žena na tega. A neće, ja mu kažem, nemoj džabe udarati napred, ne možeš, moraš napred. Daj mi tu za toplog, za dnutu. E tu za debelja kora.
Dok nema mogu zvati. Stavlja još jednu. Pa bolje da je vratio unazad i da krene gore. Ide ovako, samo pići zove, kao. Prvo nogu. Puni vajde nogu.
Tanj, tanj, tanj. Alo, imate pan ispod, alo. Znate ljudi, Daj. Ispravio. Nisam mogao da verujem da su oni baš toliko... A? Najbolje ga bude. Ko? Najbolje ga bude, da. Pametno je išao. Pametno išao, razumiješ? Nije se mučio da ga zaglavi, da ga... Zradila mi se ruka. Zradila mi se ruka. Dizelčine. Dizelčine. Ali još? Ništa, Ivica je brdo. Hoće ko se zakače gore. Ovaj. Ušto raskrčiš lepo. Lakše obaviti. Će ti pa sad. Sad ćeš. A gleda ga sutra na levu. Najbolje što se zvali izgleda. Sad ovaj tebe. E, sad možda se slika. Gore ne bi šao. Ovaj je danas da nađu neki ovaj. Ovaj kreće, da? Ovaj kreće. Ili možda će ustane. Ja probao jednom video, znam više to ne radi. Vidiš da se ko njeno radi. Zakačio za tanko drvo, bre. Pa i zakačio za tanko drvo i malo kratka u saga. Da ga vuče dovde. Daj mu gazbe! Zavari gube! Zgromni gube!
Nije težak, on lak. Pravi gumite! Trpaj mu vožetu! Sada tegni i prednje, pa vidimo gdje će. Prikači mu se! Давай направо куката на другия шегел, без да откачаш нищо е. Направо куката на другия шегел. Прибери колана после! Само го дръпни, бе, после ще го развърнеш, бе. Nije oni bi razbili to prvo. Sino, ona je ga sad izglomio. Beri važetu. Jeva ide na panj. Bravo, Stjane, bravo! Ne, sad kad zakače ga. Nego ne bi dozvolio da se vozi s ovakvim prkoljenim šasijama. Kad mu dao da se vozi. I to je to, ali kratko. Lepo zvučilo sam na početku. Plato je do jaja, ako hoćete dođite, jevi. I dublje od jaja. Kaži, i bukvalno. To i dublje od jaja, brate. Daj, podarotuj. Je li to vuče sajlu, a? To vuče sajlu. Vidite gledje što udarili. Polomiček. Za kiselu nema vode. Nisam verovao da će se uljubu. Ja sam se kleo. A jedini prošao onaj, izvani. Bez svitla. Dvojica. I zeleni. I onaj zeleni je kačio. Šta ne bre, kačio se što se baviš? Ja sam Mija dalje prošao bez vitla, nisam vidio. Samo jedan sam. Mija je onaj naranđasto. Da. Kačio se. I on zakačio bio. I on bio zakačen, on bio zakačen. Jeste. Samo onaj naranđasti prošao. Obudiš. Onaj Miloš sa naranđastim onim. Samo on je nije Mija. Ali prvi najbolji. Izivanje. Ne bre, malo pre. Obudiš, stud. On je prvi. I slušaj, nije... Zapate se pada. Slušaj, nije krenuo pa da ono, nego imao dva auta tu. Mora stavljati sa čega njih da se zvuču i on ide njima kako su. Nego čekao. Pogledaj ga, majke. Pogledaj ga. Pa ne može on izaći. Kaži ti njega. Da, daj. Daj prošlo sam. Daj prošlo sam. I ovdje gore je ovo. Neverovatno. Stvarno bez ništa.
Jedini bez išta. Ja sam mislio Zeleni je dobro išao. Zeleni je dobro išao, ali nije... On je došao opet ovdje bez... Ovog? Pogledaj ovog mučenika, ali mu malazi pomiri. On se sam izlobi, sam su muci. Pogledaj ga, Bobane. Bobane. Ali nije... Pogledaj ga, prvo se sam. Kačio se. On je bio frkin je pao u drugom, On je ga je obalio. On je obalio. On ga je obalio, zato što se ono On svoj smeje iznutra. Pogledaj ga. Padi pogled, a ovaj se smeje iznutra trče. A ovaj se kao smeje. Mal bre trče iznutra. Ajde. Pa krivo je sve. A otkud znam, nije naš. 31 minut već držim, znači ukoči mi se ruka. Ja držim od jutra spavu ili... Laki, da si si izmaknuo. Ja malo pa malo je... Če rupa ujelo. Neće. Sad je dalej, kad je zli. Vraću nas. Ajme, zadnji čak. A zadnji, Pa vjerovatno će probao oduzgo. Pa nema druge, on sad ovoga ne pomjera. Pa ne znači mu ništa dole. Viš ti ovaj ima 2 seme, 2 vitla na brije. Ali tanke selice, pogledaj. Malo pre što pričamo, zeleni ovaj što je bio. Prije onog naranđasta. znaš za bos je bio. I svi su vukli na jednu drugu. Ne, Ja sam vidio. Samo što je visoko kačan. i to. On je na 2 metra kačan. A i to. Sad ću ovaj da polomim, gledaj sad. Šta mu ovo makne koliko? Ja ne znam što radi ovo što uče. Ma njega je bebi. Nego što čudi me se nije zakačio vamo. Zakačio se ono dole sejla. Jer ima 2 sejla. Ali ne zateže se on. Ne zateže se ovom gore, evo sad zateže. A ova podigne, samo znaš. diže, da. A što to radi?